Nakon dvomesečne pauze, Pirotski Radnički ovog vikenda počinje sa takmičarskim mečevima. Pirotski sastav u novu sezonu ulazi sa novim starim strategom Goranom Lazarevićem, koji je ovog leta zamenio Marka Vidojevića. Ekipa će se i ove sezone nadmetati u Srpskoj ligi Istok sa ciljem da se bori za promociju u viši rang. Pripremni mečevi su završeni, ali rezultati nisu išli na ruku belih. Oni su, kaže Lazarević, pokazali na čemu treba raditi. U klub su došla neka nova lica koja tek treba da se pokažu i dokažu kako treneru, tako i pirotskim navijačima. Nemanja Stančić, prethodni klub koji sam bio je TSC, igram na poziciji štopera. Pa kad sam dolazio, čuo sam sve najlepše i o gradu i o Radničkom. Mislim da ima, to jest čuo sam da ima ambicije najviše, tako da mislim da to treba da se iskoristi, da uradimo sve što je do nas i da ovaj klub se vrati gde mu je mesto. Ja sam Nenad Dadžibaba, imam 21 godinu, posljednji klub u kojem sam igrao je Železničar iz Pančeva. Vratio sam se u Pirot nakon godinu dana, volim ovaj grad, volim ovaj klub, znamo svi koje su nam očekivanje i ambicije. Đurović Filip, 23 godine. Igram na poziciji krila, ništa, atmosfera u klubu je odlična, rad je odličan i nadam se da će da ispoštujemo ambicije kluba. Ja sam Miloš Janković, prethodni klub u kom sam igrao je Radnički Zrenjanin. Došao sam na mesto napadača, kao što ste čuli. Nadam se da ću se dobro pokazati, da ću dati što više golova i da ćemo opravdati te ambicije kluba. Veljko Marković, imam 20 godina, dolazim iz Kruševca. Prethodni klub u kom sam bio je Trail. Čuo sam sve najlepše u ovom klubu, takođe i u ambicijama kluba. Nadam se da ćemo uspeti da vratimo klub tamo gde mu je mesto. U prvom kolu protivnik ekipe Gorana Lazarevića je Jagodina, koja na svom terenu dočekuje Piroćance. Reč je o susretu dve ekipe sa velikim ambicijama kada je u pitanju prvenstvo. Imamo ispred sebe u prvom kolu Jagodinu, koja je jedan od pretendenata, bar na papiru, kao što smo i mi, za najviši plasman. Sigurno jedna mlada poletna ekipa, igrali smo sa njima ovde, pobedili ih, ali pokazali su se kao najbolji protivnik svih ovih što smo igrali sa njima u ovom pripremnom periodu, bez obzira na rezultat. Tako da kažem, teška utakmica, sigurno oni su domaćini, imaju ambiciju verovatno najveću kao i mi, ali ja se nadam da ćemo, pored ovih nekih dobrih igara koje pružamo, da i rezultatski se nadogradimo i da osvojimo bodove. Susret sa Jagodinom je zakazan za nedelju u 18.30, a Lazarević na raspolaganju ima čitav tim sa izuzetkom golmana Brkića, koji je nedovoljno spreman za meč.